Da, evo, pretpostavljam da si gledao utakmicu, ili tako što je bilo u petak? Naravno da sam gledao. Bio sam čak i na stadionu i eto onaj, šta da kažem. Šta se to sve izdešavalo? Izdešavalo se nešto što za moj pojam nije trebalo, pošto ipak smo mi reprezentacija Bosne i Hercegovine. Mi imamo jake igrače, jake nam je kadar. Mi se nemamo nikoga se bojiti, ne trebamo se stiditi. Moramo imati respekta prema protivničkoj ekipi, ali čoveče, bilo je mnogo više je moglo se desiti. Da, šta se moglo nešto promijeniti da bi bio bolji rezultat? Iz svoje neke perspektive. Wow. Dobro pitanje. Onaj, mislim, trebamo malo igrati ofenzivnije. Ipak znamo da Grci znaju igrati bunker malo, zatvoriti i preko kontra. To su jednom uspjeli, stvarno, hvala Bogu, nije gol bio u onoj jednoj, ja mislim u prvom poluvremenu ili u drugom? U prvom. Tako da onaj, nemamo se mi šta bojati. Ipak mi imamo Vedat Ivišića, Edina Džeku koji su igrali perfektne sezone sada. Mislim, trebamo nekako sistem još malo jači da mi ih njima više lopte šaljemo. Jer ipak oni su ovisni o loptama iz centralnog fudbala, tako da mislim, puno više je bilo moguće.